Ja sam koristila više boja. Na vama je da izaberete boje koje vi želite. Ovde sam dugme zavezala. Heklanje se počinje odavde. Uradi se jedan red niskih petlji. Sa strane se dodaju po dve i onda se ide u krug. Sve vreme se ide u krug do određene dubine. Opet je to na vama da izaberete. I onda prestajete da radite u krug i radite samo ovako, oduzimajući po jednu petlju sa strane, u stvari ne radeći do kraja, uvek po jednu petlju izostavite da biste dobili ovu oblinu. Na kraju uradite ovaj završni red i napravite ovu alkicu, odnosno za rupicu za dugme. Izaberete dugme, možete i da isheklate. Ja obično heklam, ali evo sad sam stavila gotovo dugmence. Možete napraviti veći, manji, možete čak i sa pregradom. Evo sad ću vam samo ovaj početak pokazati. Ja sam koristila tri vrste vune, tri boje. Vi izaberite koju boju želite. Ja početak pravim ovako, znači spojite da ne biste vezivali. Uradite jedan lančić, još jedan i onda pustite. I to vam je u stvari jedan lančić. Radimo labavo. Dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, 10, 11, 12, 13. Odavde vadimo prvu petlju, drugu, treću, četvrtu. Ovaj jedan lančić će nam izigravati jednu petljicu. Znači vadimo prvu petlju, odnosno u ovom slučaju drugu. Završen je prvi red, sad se ne vraćamo, jel? Već nastavljamo. Sada ćemo ovde izvući još dve petlje. Jedan. Znači iz istog mesta vadimo dva. I sad ovde idemo redom. Ceo novčanik radite
niske stubiće. I jedan krug smo napravili. Sada krećemo sa drugim krugom. Ovde nema dodavanja petlje. Pratite samo kako petlje idu i tako radite. Vidite, ovde je već počelo da se uvrće. Vidite. I tako idete u krug do kraja. Boju menjate po želji. Sada ćemo otpočeti sa jednom od boja, samo da završimo ovaj red. Sad smo završili i drugi red, odnosno krug. Znači, bez dodavanja petlji idemo u krug. Evo, sad možemo da otpočnemo sa plavom, samo i to da vam pokažem. To ćete posle zavezati. Ova dva ćete zavezati. I krećemo da radimo sledeći krug, ali u plavoj boji. Znači, ovde ćete, kad završite red, opet promeniti boju ako želite ili uradite jednobojno novčanik.